Pozdrav za Saleta, najboljeg voditelja. Najbolji voditelj. Na svetu. Molim vas. Čekaj, najbolji voditelj. Jel piše na svetu ili u Srbiji, ne, ili u Leskovcu? Ne, kaže, najbolji voditelj. Nisam ja voditelj. A možda mislio na Leskovac, najbolji voditelj. Ne, ma nisam ni u Leskovcu. Ja sam prijatelju skromni, nema veze, znači, najbolji. Najbolji voditelj. Trudim se, ali dobro. Hvala, hvala u svakom slučaju. I doktora Petrovića, od koga sam naučio mnogo. Imam veliko čelo. Urolog kaže da nije veliki problem i da su profesionalni sportisti koji imaju naporne treninge, da oni to imaju fizički, telom, ništa teže. Da li može da ona može da prouzrokuje veće probleme i da dođe do neplodnosti muškarca? Pa, vrlo bi bilo poželjno da upitao jedna vena na testisu koja otekne, znači, vrlo je bitno da izbjegavaš duga sedenja, vožnju bicikla, da izbjegavaš veliko opterećenje, znači batali, profesionalni sport i jurnjavu, znači šetnja, spavanje na vreme, razumeš, zdrava hrana, adekvatna higijena, trebaš da nosiš donji veš, znači gaće one koje nisu da ti vise onako, nego da su gaće onako uz telo. Najbolje su one bokserice, razumeš, ali koje su uz telo. Razumeš? Znači, ne one krpene gaće da, razumeš, koje samo se okembese, ko šorc, bez postave. Znači, to da nosiš, znači, da se tuširaš svaki dan, svaki put kad se oznojiš, ako treba tri puta dnevno, da menjaš donji veš, bar jednom dnevno, kad se oznojiš, obavezno menjaš donji veš. I zdrav život, izbjegavaj dugo sedanje, vožnju bicikla, preopterećivanje sa nekim goveđim sportovima i to će da se povuče. Ako ne budeš to poštovo, onda mogu da budu svakake komplikacije, onda će da te nagovore da ideš na operaciju. Na operacije, što kaže moja babanđa.